Dan 76. Trenutno završavam dan 76 i trenutno je 6 sati ujutru. Bukvalno sam radio do ujutru, radio sam ceo dan. Sad ću prepričati šta, kako i na koji način sam odradio. Čim sam ustao, odmah sam se bacio na to da sredim klipove vezane za klijente. Od danas smo upalili full paket za Sport Srbija. Što znači izbacili smo i klipse kanale, i YouTube video smo izbacili i tako dalje, odradio sam thumbnail za njega i tako dalje. Isto tako sam sredio sve vezano za OBS i za taj Streamlabs i tako dalje, to me jebalo i danas ceo dan, ali sam odradio, skockao sam sve i na kraju smo upalili stream. Skockao sam taj stream, sredio sam to sve, umeđu vremenu sam bio na izgradu, završavao neke obaveze koje sam imao rutinski, završavao sve to, sredio stream i otišao u teretanu. Završio sam trening, onda kad sam se vratio, sam skapirao da David nije upalio live, tačnije upalio live na kanal koji nije bio po planu da se upali i tako dalje, pa smo morali to da menjamo, da sređujemo. Sredili smo sve i upalili smo taj live. Završio je taj live. Nakon to sam sredio thumbnail za YouTube klip koji sam spomenuo za Sport Srbije, izbacili smo. Napravio sam thumbnail za naredni dan za klip. Isto tako sam se ulogovao na sve klip stranice vezane za Sport Srbija i tako dalje. Preuredio sam opise gde je trebalo i to mi je bilo, što se kaže, to od ovaj dan. Ono je bilo, nisam završavao mnogo stvari, ali sam pozavršavao bitne stvari, kao što su podešavanje za taj live i tako dalje. Sad nemam nešto šta mnogo da podešavam na taj live-ovi i slično, nego sad su to, cepa daily, to je to. Ovih posljednjih par dana imam baš veliki pritisak u fazonu, imam dosta stvari, treba pozavršavam, ne mogu da stignem to, ovo, imam više projekta, treba da se radi to, treba da se radi ovo, ali sve ovo vidim na način top, odlično. Ovo je nešto što mi pomaže da napredujem i tako dalje. Trenutno imam 5 projekta što su mi onako, što se kaže, aktivne, na kojima radim. Deo od njih mi donose novac, deo od njih su sa potencijalom da donose novac i tako dalje. Imam još par projekta koji su u procesu pregovaranja i tako dalje, pa najverovatnije ćemo imati više projekta. Radimo pun gas, dajem sve od sebe svaki dan i gledam i trudim se da ispoštujem sve, znači teretanu i ove klipovi i sve ostalo. I bukvalno je sve u fazonu, ja samo odradim sve što treba se odraditi u toku dana, rezultat ne može da ne dođe. A svaki put vidim naredni korak i svaki put i svako od vas 99% ima, što se kaže, sljedeći korak ispred njega. Samo tu pitanje je da li ću da preuzme taj korak ili ne. To je to ovaj video. Ne idem da spavam, ovaj dan preskačam spavanje. Bukvalno kada tu gasim ovaj klip, krećem sa naredni dan i idem pun gas. Tako da preskačem spavanje sad, ovo veće, kad prođe ovaj dan 77, idem na spavanje, treba da odspavam, da se spremim, što se kaže, psihički i fizički za naredni dan, zato što naredni dan idem za Beograd i to je već što se kaže, treba će mi više energije, treba se vozi preko noći i tako dalje. Tako da to je to ovaj video, vidimo se u naredni.